Znači, ovako kako sam očekivao, tako i bilo. Sa tvoje strane sve super, stvarno si i komunikativna i detaljna i otvorena, što je najbolje. Znači, nema onog lažnog savjetovanja i sve je kod tebe super, bajno, sjajno, samo ono kao da uzmeš novac. Ne, nije tako. Stvarno si davala ono korisne savjete i kao mislim da sam se potrudio to sve da implementiram. Čak i sa ovim početnim rezultatima, kao što si ti napisao u mailu, sa nebrušenim veštinama content writinga, sa nepotpuno sređenim profilom, mada ono poprilično je sređen, rezultati su mi bolji nego što sam očekivao. Ja, to mi reci, znači Počeli sad me su zanima šta se desilo od... desilo se to da su počeli da me prate ljudi koji nisu u direktnom kontaktu sa mnom, nego su onaj treći red Treće kontakata. konekcije. Sada evo vidimo danas su počeli da šeruju malo neke one moje postove, meni totalno nepoznati ljudi, počeli su da me dodaju i što je najvažnije, imao sam već tri ponude, ajde ne mogu da kažem za posao, to su onako više tri ponude za saradnju, više onako da Ado. se nađemo, da prodiskutujemo. E sad, To je baš super, baš mi je drago. od te tri ponude je jedan moj postojeći kontakt. Ali hoću da kažem da danas mi se javio čovek sa kojim sam radio pre možda neke 2 godine ili pre nekih godinu i po dana, sa kojim sam imao saradnju. Ja ne znam da li je LinkedIn pomogao, ali on mi se javio, nazvao me telefonom, iz Danske je čovek i kaže on hoće da nastavi saradnju, da kao krenemo iz početka i to je prava jedna stvar. No, I bravo, pa naravno, da, zato što da. dobio si vidljivost, to je ono što mislim, to je top, zato što vi ne znate, vi mislite ja sad ovo pišem, niko ovo ne gleda. Znači, to svi misle, zato što je potrebno nekad mnogo više vremena. Znači, evo tebi se odmah desilo i stvarno si, što se I tiče treći samog puta. programa, puno toga uradio, implementirao za vrlo kratko vreme, što kažeš možda ti se još nije sve ni sleglo, ali si ti stvarno radio na tome da što više uradiš od onih stvari koje smo se dogovarali i evo vidiš da već neki rezultati se primećuju, znači vidite ljudi, dešava se nešto, znači ta osoba ti se ne bi javila da te nije videla negde, znači tvoje neko pojavljivanje negde je tu osobu podsjetilo na tebe i onda to tvoje pojavljivanje, još plus ako si rekao nešto što se, ne znam, toj osobi dopalo, ona će reći, jo, pa vidi čoveče, mi radili zajedno, daj da mu se javim, baš nam sad treba opet to. I Da, to je ono i... što vaš sadržaj u stvari ljude podsjeća da vi postojite. To je mnogo važno. Kada nema vašeg sadržaja, svi zaborave na vas. Da, upravo to. Mnogo nam je značio ovaj kurs tvoj. Od kako smo videli prvo ono tvoje, šta je tvoj cilj na LinkedInu? Šta hoćeš, a šta nećeš? Otvorila si nam oči. Nije samo LinkedIn, naučila si nas mnogo više nego kako praviti postove na LinkedInu. Stvarno smo progledali i Baš mi definisali je drago. radimo, s kim radimo, mnogo je široko što si nam pokazala. I hoću isto da kažem za vas to. Vi ste toliko dobro, prvo, prošli kroz ceo taj program, primenili sve što sam rekla, isto toliko pomaka napravili od prvo samog profila, a drugo do primene svih onih stvari, tako da stvarno svaka čast, još si ti sredila uz to i svoj profil i napravili ste zajedno, da kažemo, strategiju za celu firmu. Materijal je jasan, konkretan, otvoren, top. Top stvarno za svaku preporuku. Eto, mnogo su mi se svidjeli primjeri, linkovi, sve što daš primjer, daš i link. Prijelo mi je da odem da vidim i sve one stranice, drugi te ljude nikad u životu ne bi upoznala, a po vrednostima su nam, bez obzira što smo u različitim industrijama, bliski. Tako da, kako da kažem, kao da sam u svom jatu, eto, tako mi je bilo sve ovo vrijeme i hvala još jednom i Eto, prvo baš mi je tebi, a drago. onda i celoj ekipi, eto. Jedan moj stari kolega koji me se setio posle 100 godina nakon što je video objave na Pa LinkedInu, da da, me znači zvao sete se ljudi kada to, kreneš da se pojavljuješ. to. I baš me čovek zvao, super smo sarađivali ranije, ali smo jednostavno nismo više bili na istom projektu. A ono što mi je interesantnije su ove druga dva poziva za saradnju, zato što su to ljudi koji su mi totalno sa strane, znači nepoznati. Sa ovim drugim sam ugovorio, ne znam, u narednom periodu kad budem imao malo više vremena. Ali deluje mi da su onako baš zagrizu na prvo loptu. I to mi je bilo onako malo i šokantno, zato što je to sve išlo mnogo brže nego što sam očekivao. Da, jeste, to sam htjela da kažem. Prvo, super mi je što si pratio i one domaće zadatke i što si sve radio na vreme i vidiš kako se odmah nekako pokazalo. Ja sad kažem, zavisi u kojoj si industriji, zavisi koliko ljudima je potreba za time što ti nudiš, zavisi od toga kako ti
izađeš pred, da kažem, javnost, šta pišeš, kako to oni vide, doživljavaju. Opet da kažem, ti si super sredio i LinkedIn profil i sve si nekako pratio po redu, tako da verujem da si baš lepo, da si uspio lepo da iskoristiš ovaj program. To je super i da kažem, to treba negdje da vam bude samo podsjetnik da ne odustajete i da nastavite da radite, jer to kad nastavite, sve više se usavršavate u tome što radite. Apsolutno, ja mislim da taj novac koji sam ja i vrijeme uložio u, da kažemo, u ovo što mi sad prolazimo, to je nešto što stvarno mene je pomerilo toliko puno na skroz neki drugi kolosek, kako razmišljam, energija, kako da postupam, kako da razmišljam, kako da gledam neke stvari i kako da koristim LinkedIn kao svoju stvarno jednu, što ti kažeš, prodajnu stranicu. Ja sam stvarno puno zahvalan za ovaj kurs i dobio sam više nego i tog besplatnog materijala i ovo što sam, da kažem, i platio i kroz sve ovo, stvarno, to je stvarno mene pomerilo i ne samo što je pomerilo sada, nego to će meni da pomera i dalje da ja radim sa time, istražujem, isprobavam i tako dalje. Hvala ti puno, Janjo. Molim, i mnogo mi je drago zato što obično klijenti koji se razmišljaju budu najviše zadovoljni. Znači, kad god imam nekoga ko mi kaže, joj, ja ne znam da li je to za mene ili ne znam, sa tobom je bilo kao da si htio da uzmeš samo sređivanje LinkedIn profila, ja sam ti rekla ne, kao uzmi ovaj program da bi znao što da radiš. Stvarno super, sve je okej, okay. Sve je super, sve kako treba da bude, da. Od kako sam sredila profil, hoću samo to da podelim sa vama, mislim i prije bio okej, okay, ali od kako sam ja to sredila i stavila te bojice i malo vizualno ga promijenila, počela sam bukvalno svakog dana dobijem bar po jedan. Ovaj, bravo! Pre nego što sam se pridružila pozivu, otvorila sam moj DM i dobila sam poziv za neki intervju, tako da je to ono kao baš lijepo. Bravo, to je upravo što vam kažem, da samo to stavite da to izgleda onako lijepo uklopljeno, nekako odmah imaju utisak da ste vi neki stručnjak, samo što ste se potrudili, posvetili da to izgleda. Stavila sam kako izgleda kad neko izgleda pro, kad neko gradi brand, te boje, vidjeli ste kako izgleda moj profil. Molim vas, znači bar jedna stvar ako ćete da uradite sa ovog programa je da vam profili budu tako sređeni. I ljudi kad tu slete i googlaju, traže, treba mi advokat, znači povećat ćete šansu da vam se jave, evo baš kao što kaže Marina. Koliko ti je vremena trebalo da prođeš sve kroz program? Koliko ti je to oduzelo vremena? Znaš šta, ti ono koliko se sjećam, ti si napisala onom svoj opisu programa tipa sat, vremena, da li si napisala dnevno ili tako nešto? Ja mislim da treba i manje. Nije, više vremena utrošiš na sređivanje profila zato što nikad nisi siguran kako to izgleda, da li da uradim ovako, da li da uradim onako, ali kroz sam materijal koji si ti spremila može da se prođe brže i mislim da je sat vremena dnevno sasvim dovoljno. Znači, tako da ako ljudi smatraju da im treba mnogo više vremena za to, meni lično nije trebalo. Znači, bilo mi je jako lako i da pratim to što je ispisano, vrlo je razumljivo sve. Znači, stvarno, nemam ni jednu primjedbu, ono najiskrenije kažem.